Naša lista se zove Ivica Dačić, premijer Srbije. Mi smo imali to zadovoljstvo da evo malo prepredamo punu izbornu listu sa preko 500 potpisa i iskreno vam kažem, očekujem da naši rezultati budu daleko bolji nego što smo imali pre toga. Pobednička lista je, imamo puno obrazovanih mladih, školovanih ljudi na listi, imamo i sve, iz sve strukture našeg stanovništva i očekujem da ovo stvarno, ova naša lista bude pobednička lista. Očekujem da Socijalistička partija Srbije dobije daleko, daleko više broj glasova nego što bilo do sada. Mi smo ispoštovali zakonsku proceduru, na našoj listi nalazi se 40% žena, a iskreno da kažem, u Socijalističku partiju Srbije mnogo, mnogo žena i drago mi je zbog toga. Našu listu podržavaju i ljudi iz Jedinstvene Srbije, tu pored mene je predsednik njihovog gradskog odbora u Pirotu, oni će se nalaziti na našoj listi i očekujem da naša zajednička pobjeda bude velika i da slavimo zajedno.